Evo, 2025. godina se polako privodi kraju. Godina iza olimpijskih igara je uvek godina koju treba iskoristiti, koju smo uspeli da iskoristimo i za raznorazne nabavke, za nabavljanje opreme, municija, oružja, strelaca. Došlo je do promene generacije prirodno, znači niko nije, to je prosto prirodna stvar da dođe do smene generacija u tom periodu, tako da u novi ciklus ulazimo sa jednom novom ekipom koja je dobra, koja je odlična, koja je mlada, pokazala se jako dobro. Ove godine smo imali izuzetno dobre rezultate i na Evropskom prvenstvu do 16 godina i do 18 godina, i za juniore i za seniore, tako da rezultati ne izostaju, nove generacije pristižu, što je veoma važno za sledeći olimpijski ciklus koji će zapravo krenuti od kraja sledeće godine od svetskog prvenstva koje će se održati u Dohi, gde ćemo ići da probamo da osvojimo neku kvotu za Los Angeles 2028. Pre toga u februaru mesecu i u martu imamo evropska prvenstva do 16 do 18 godina do 21. Seniorsko, destinacije su tu, jedna nam je u Bugarskoj, to nam je tu blizu, da kažemo, seniorsko prvenstvo Evrope u Jerevanu, to nam je malo dalje, ali je opet okej. Evropsko prvenstvo imamo u Osijeku, u maju mesecu, malokalibarsko, tako da u suštini cijele godine ćemo imati aktivnosti, a cilj nam je svakako to svetsko prvenstvo u Dohi u novembru mesecu da dođemo do neke olimpijske kvote.